slučajno, malo imam problema sa tehnikom. Danas je ponedeljak 2.9.2019. 20 časova, standardno, svaki ponedeljak, kad je webinar. Ja sam Akila, za one koji me ne znaju, i danas ću vam ja pokušati dočarati lepote rizike Skyway tehnologije i projekta. Naravno, sve još uvek u jeku EcoFesta, tu ćemo se malo više zadržati i možda ćemo dotaknuti neke delove samog projekta ili same tehnologije o kojima se malo priča, jer stalno pričamo o velikim delovima, kad će ovo, kad će ono. Možda će webinar biti malo drugačiji od standardnog. Nadam se da ćete moći da nađete neku dobru informaciju za sebe, bez obzira što ne pričamo stalno isto i da vama ne bude dosadno. Ne znam da li nas ima novih ili smo svi stali ovako. Ako je neko nov, neka upiše čisto da znamo, da znam na koju stranu da krenemo sa prezentacijom. Znači, novih nema, svi su stari. Naravno, evo nas još uvijek u jeku EcoFesta, sve se, konstantno se o tome priče, kao što ako pratite malo Facebook, malo stranicu Skywaya, još uvijek smo pod dojmom EcoFesta, mi koji smo bili, lagano nam se sležu događaji, dojmovi, osjećaji, sve bi to želeli da prenesemo, da i vi imate isti osjećaj koji smo mi doživjeli. Naravno, to nije jednostavno, ali dajemo sve od sebe, bez obzira ko drži webinar. Pa da krenemo samo od toga šta je Eco Park i Eco Fest. Eco Park je tehnički park za testiranje vozila za gradski, prigradski saobraćaj, naravno i teretni. Kompletan naš saobraćaj smešten je na drugom nivou iznad zemlje, na nekih 6 do 35 metara visine. Maksimalna visina u ekoparku je nekih 15 metara. Ovde se vozila testiraju kako bi se videlo da li teoretski proračuni odgovaraju stvarnosti. Testira se bezbednost. Funkcionalnost, brzina, dugotrajnost vozila i delova. I naravno sertificiranje istih da bi vozila sutra mogla krenuti u svakodnevni saobraćaj. Eko park se gradi od nekih 2015. godina i razvija se. Nekada bivši tenkovski poligon, danas specijalni park za testiranje tehnologije Skyway, trenutno sada već sa 6 staza, stanica, okretnica. Kako za putnički prevoz, tako i za teretni. I naravno specijalni institut za novu vrstu humusa sa kojem se može ozeleniti čak i pustinja u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. I naravno specijalno gajene biljke bez pesticida. Tu se svašta nešto moglo videti u ekoparku, zato je dobro otići pogledati kakvih novosti ima. A EcoFest je otvoreni dan koji kompanija organizuje za sve svoje investitore, potencijalne interesente koji su zainteresovani za investiranje u tehnologiju projekta i projekte. I naravno za sve ostale, kao što su i mediji, jer svako je mogao kupiti kartu, ući i pogledati šta to Skyway kompanija sprema svetu u nekoj bliskoj budućnosti. Znamo da je ovo četvrti EcoFest, do sada najbolje organizovan na visokom nivou, kako to doliko jednoj ozbiljnoj kompaniji. Sa prva dva EcoFesta sam video samo slike. Prošle godine sam doživeo prvi EcoFest i mislio sam da je, kako je to super, svi super organizovano. Međutim, ova godina je prevazišla očekivanja i vidi se kako kompanija raste i mnogo je ozbiljnija i organizovanija. I sve što se, sva dešavanja na EcoFestu prošla su mnogo tečnije, tako reći. Tih 5, 6, 7 sati koje smo proveli u EcoParku, sam boravak je prošao jako brzo, a pokušali smo videti sve što je kompanija prikazala, obnovila, napravila, izložila i dala mogućnost da se neki delovi tehnologije vide izbliza i naravno da se neke tehnologije probaju, da se i mi kao prosečni ljudi uverimo u funkcionalnost, jednostavnost, sigurnost i praktičnost tehnologije.
da vidimo gde ide naš novac od investiranja, zahvaljujući Skyway Technoparku kroz tehnologiji, ljudi su ne samo upoznali tehnologiju Skyway, nego i belorusku kulturu, naravno lepote grada, gastronomije i druge lepote Belorusije, jer 5000 ljudi poseti glavni grad samo tokom Ekofesta iz minimum 50 različitih zemalja sveta. Bilo je tu ljudi koji su bili i prošle godine u Ekoparku i došli su da vide razvoj i napredak, međutim, bilo je mnogo ljudi koji su prvi put bili na Ekofestu, koji su se tek nedavno upoznali sa tehnologijom i sa velikim oduševljenjem obilazili Ekopark i tek tada postane čovjek svestan koliko novih investitora, novih ljudi dolazi, koliko ljudi još nije upoznalo ovu tehnologiju, a svet tek treba da upozna sam Skyway. Bez obzira što smo mi sa njom upoznati već nekoliko godina, ima jako puno ljudi koje Skyway tehnologija i mogućnosti još uvijek nisu dotakle. Kompanija pruža odlične mogućnosti, zato mislim da treba da informišemo ljude da upoznaju ovaj svet i ovu tehnologiju, a naravno i mogućnosti, jer sve to limitirano neće biti do veka. Svi koji su bili na Ekofestu mogli su ispratiti 40 godina staru istoriju Skywaya. Još od samih početaka davnih 70-ih, 80-ih godina i 90-ih, pa preko 2000. godine, svi delovi su bili prikazani kako s polja na ulazu, tako i u muzeju koji se mogao obići. I naravno, čak do danas. I onda idemo i korak dalje. Možda nekima nezamislivi koraci ili nezamislivi koraci su svemirski program koji nije današnji projekat, isto kao što nije ni Skyway prevoz, ali isto tako kao i prevoz na drugom nivou trebao je da sazre u glavama velikih ljudi kako bi se udružili, sfinansirali globalni projekat koji će biti vrlo bitan za sve nas, a pogotovo za spašavanje planete koji smo svih ovih godina zagađivali bez trunke savesti, o tome kakve posljedice mogu nastati tokom svih ovih godina stvaranja plastike, otpadaka, industrializacije, stvaranje potrošačkog društva, a SkySpace program je realno program koji propagira industrializaciju svemira, i to bez raketnog pogona. I mnogo jeftinije, praktičnije nego što se to sada trenutno radi i na koji način se trenutno sada istražuje svemir. Neću vas puno gnjaviti o svemirskom programu, jer će biti reći o tome i malo kasnije, u nekoj bliskoj budućnosti, jer se može očekivati da za naredne 2-3-4 godine, možda 5, to bude aktivan projekat. A da dotaknemo samo neke stvari što se tiče Ekofesta, a to je recimo Unimobil, koga znamo već, koji smo videli na slikama, videli smo ga na videu, i koji nije bio izložen samo kao maketa ili kao eksponat, već se uživo mogao videti i pregledati, pogledati kvalitet izrade, funkcionalnost vozila. Mogu reći da uživo izgleda još robusnije nego što je na slikama i mnogo je veći. Moglo se čak i probati i provozati u njemu. Znamo da je Unimobil na maksimalno može dostići 100 km na sat, 150 km je maksimalno što može da pređe i 10 sati je punjenje sa 220 W, to je kućnog punjenja. Automobil je vrlo nizak, tih kako se može očekivati od jednog električnog automobila. Dizajn je vrlo interesantan. Probali smo ga iz polja i iznutra. 350 kg može da ponese samo dizalo koje podiže kolita. Sama unutrašnjost je vrlo interesantna, ima sve delove koje ima jedan modern automobil. Tri vrste stolice možete da priključite, znači možete sa običnom stolicom da uđete u njega, možete specijalnom stolicom koja ima električni pogon i može ova standardna varijanta. Automobil može da se proizvodi u svim varijantama, čak i za standard.
standardnog vozača. I ima sasvim dovoljno mesta za odraslu osobu. Ono što možda treba još naglasiti i treba znati da je Unimobil bila jedna odlična investicija, razvijen i spreman za proizvodnju, ali pošto Skyway profil nije proizvodnje električnih automobila, prodaće se licenca i zarađivaće se određeni procenat od prodaje svakog vozila. Mimo toga mogla su se vidjeti sva vozila koja smo do sad vidjeli na raznim videosnimcima, kao što su Unibike ili Unicar koji je predstavljen i u Dubaju, još uvijek sa reklamama, mogao se vidjeti iznutra i iz polja, mogao se pogledati iz bliza kvalitet i uživati u dizajnu, ideji, funkcionalnosti. Nadalje, tu je bio i Unibus za velike brzine, koji se mogao vidjeti iz polja, iznutra, uveriti se u kvalitet obrade materijala, sastava, sličnih detalja. I još jedan isti se mogao vidjeti na stazi od 400 metara koji se lagano kretao tokom celog Ecofesta. Ispod njega se nalazi Unibus sa dve šine koji je isto radio tokom čitavog dana i prevozio putnike. Mnogi su imali želju da vožnju iskuse i više puta. Tu smo se mi vozili, vožnja je bila odlična. Rekao bi da realno može da se koristi umjesto gradskog autobusa. Mimo toga Uniwind je konstantno špartao gore dole, znači Uniwind super lako vozilo na super lakoj stazi za prevoz dva putnika ili tereta spremno za povezivanje retko naseljenih mjesta. Kretalo se na stazi tokom Ecofesta uz povremeni prikaz vozila za brzi prevoz pošti ili lakih tereta na istoj stazi. To je jedna nova varijanta koju do sada nismo vidjeli. Međutim, nije postojala mogućnost vožnje sa Uniwindom. Želja mi je bila da iskusim vožnju sa Unicarom sa 6 sedišta, koji ide na nekih 15 metara visine u ekoparku. Želja se ispunila, jer vrlo interesantno bilo da je to vozilo koje su u Dubaju izabrali da ide kroz centar grada sa 6 sedišta ili realno njihova priprema sa 2+2 sedišta. Želja se ispunila, jedinstvena je bila vožnja, jedinstven je osjećaj sa Unicarom. Mislim da se ne može porediti ni sa čime, ali vožnja na 35, 45 ili 65 km na sat ne može se ni osjetiti, bez obzira što vozilo ide ili potrlja se na dve tanke šine. Fantastičan je osjećaj i preporučujem svakom da dođe sljedeće godine da to proveri. I mislim da vrlo lako može da bude da se to pojavi u bilo kom gradu, iz prostog razloga što je osjećaj jedinstven, nema nikakvih nus efekata, što bi čovjek rekao, nema ljuljanja, nema klaptaranja kao što u standardnim vozilima to postoji. Kad se provozate, shvatite zašto baš ovo vozilo dopalo u Šejku ili ministarstvu saobraćaja, to jest RTA, i zašto baš žele Unicar za prve rute kroz Dubaj. Naravno, što sam rekao, da ćemo pričati malo o drugim stvarima koje nisu vezane direktno za projekat, ali bez tih sitnih stvari sami projekti ne mogu da funkcionišu. A to je bila demonstracija o čemu se priča, da vozilo može da gura drugo vozilo u slučaju kvara, da može da se prikači na drugo vozilo. Nadogradnja je odlična, jedno vozilo može gurati dva vozila do stanice, to je vrlo interesantno. Transport se razvija i menja, postaje efikasniji, sigurniji, ekološki prihvatljiviji i to je nezaustavljiva promjena. Interesantno je da i ako ispadne nekoliko nosača, samo kretanje vozila se neće zaustaviti. Dodatak je da su vozila opremljena sigurnosnim sistemima, što se tiče sistemom protiv proklizavanja i rezervnim sistemom kočenog sistema. Module pokreću minimum 4 točka,
ili više, to je točka motora, točak motor, od kojih svaki može raditi samostalno, tako da čak i uz otkaz većine pogona, transport, to je skretanje vozila se nastavlja. To su neke sigurnosne mere bez kojih realno naš Skyway ne bi mogao da funkcioniše. I to su neki detalji o kojima malo manje pažnje posvećujem, ali mislim da treba tu i tamo ponekad malo naglasiti neke sitnice. Jer same sitnice, u suštini, sažimanjem samih sitnica nastaje jedna velika stvar. Mimo toga treba da znamo i stalno pričamo o tome da je sistem potpuno automatiziran i inteligentni sistem, sistem upravljanja koji, tako reći, eliminiše ljudski faktor. Znači nije neka mašina koju kontrolišu samo ljudi i samo pritiskaju određenu dugmad, nego sistem funkcioniše potpuno automatski, tako reći, razmišlja i prepoznaje neke konture. Realno eliminiše ljudski faktor koji se javlja kao uzrok većine cestovno-prometnih nesreća i bez obzira na vremenske prilike ili vreme dana, sistem omogućuje sigurno kretanje i uslovima slabe vidljivosti, što znači da funkcioniše potpuno automatski. Ova slika koju vidite jeste da sam sistem vidi na ovaj način i vidim mnoge detalje koje možda mi kao ljudi i ne vidimo. Prepoznaje određenu osobu, programiran je da drži udaljenost od osoba ili od životinja koje se kreću i ne može da se približi više od programirane udaljenosti. Vozilo prepoznaje konture, reaguje kao što smo mi naučili da se upoznajemo sa svetom, tako se uči i veštačka inteligencija da prepozna moguće prepreke, vrapce, ljude, životinje, drveće, sve nepredviđene prepreke. Skyway zna šta radi i najsigurniji transport, ekološki najprihvatljiviji, najefikasniji, najpovoljniji, kako po ceni putovanja, tako i po pogledu logistike. Transport će biti u blizini čoveka i bit će siguran za čoveka, što je vrlo bitno u 21. veku i nadalje. Ono što je bitno da kompanija ne sedi na svojim lovorikama, nego da konstantno radi na razvoju, kako šinskog dela vozila, da vozila budu još tiša, razvijeno je više različitih točkova motora koji će biti uskoro prikazani. Radi se i na razvoju vozila koja će isto biti uskoro otkrivena, ostavit ću vas tako malo sa nedorečenim informacijama, jer uskoro može svašta nešto da vam se pojavi informacija. I naravno radi na razvoju postojećih vozila, jer jedino tako može ostati 10 godina ispred konkurencije. Skyway razvije dron na bazi helikoptera K-26, koji nije klasičan dron za upravljanje sa daljinskim komandama, znači može i tako da funkcioniše, nego funkcioniše kao samostalna mašina i može da se programira koji posao treba da uradi i ona će koristeći veštačku inteligenciju odraditi posao, zaobići i rešiti sve predviđene i nepredviđene prepreke koje se u međuvremenu pojave. Vojnu industriju je zaintrigirao ovaj projekat, što je rešen za relativno kratko vreme, a oni se time muče već više od 10 godina. Na EcoFestu je prikazano nekoliko malih dronova na električni pogon, a naši stručnjaci i lideri su to malo pogledali izbliza. Bilo je više komada, mogli smo da pogledamo, znači, sve delove i samu konstrukciju i mogli smo da uživamo i u demonstraciji istih. Kompanija Skyway nedavno je kupila mali aerodrom kako bi mogla da testira svoje letelice sa veštačkom inteligencijom i u praksi, jer je iznajmljivanje vremena na aerodromu jako skupo. U kompaniji trenutno radi preko 1000 visokostručnih osoba koje radi na razvoju u 80 različitih timova sa različitim stručnim smerovima.
Treba da znamo da smo dobili više od 60 patenata za industrijske uzorke zaštitne znakove i izume kako u Belorusiji, Rusiji, Australiji, Kini, Japanu, Kanadi, Sjedinjenim državama, Indiji, Ujedinjenim Arapskim Emiratima i u 23 zemlje Evropske unije i u brojnim mnogim zemljama, drugim zemljama. Kompanija se razvija velikom dinamikom. Hala za serijsku proizvodnju se završava i uskoro će biti predaja tog dela. Mimo toga, za 3 godine sama kompanija ima vrednosti u zgradama od 16,6 miliona dolara, posjeduje nekih 36 zgrada i objekata, više od 300.000 strojnih jedinica, laptopova, monitora, 32 vozila, desetine alata, različitih alata i instrumenta. Nematerijalna imovina se procenjuje na 2,7 miliona dolara, uključujući pravo vlasništva. I ono što je vrlo važno ovde je to da imamo novčani fond u iznosu od 56 miliona američkih dolara, što je ekvivalent sredstvima koji su na raspolaganju jednoj minskoj traktorskoj industriji koja funkcioniše više od 50 godina. Sve ove informacije dokazuju da u suštini kompanija ide velikim koracima napred, bez obzira što mi u nekim segmentima to ne osjećamo. Belorusija je mesto gde gradimo, ali sada su tu Ujedinjeni Arapski Emirati. Univerzitet u Šarjahu gradimo ogromni tehnološki centar u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Stvaramo ogromnu infrastrukturu prometnih struktura Skyway-a. Tu ćemo izgraditi demonstracijski kompleks za prevoz putnika i tereta do brzine 150 km na sat. U Belorusiji na udaljenosti od 900 metara ne mogu se postići takve brzine. Naše tehnologije ne samo da će se testirati u tropskim uslovima, nego će pokazati i visoku efikasnost našeg prevoza. Sami delovi konstrukcije u Emiratima se završavaju i za neka 2-3 mjeseca treba da se završe u potpunosti. I sama testiranja mogu da krenu. Pokazat ćemo da se kontejneri na 40 stopa mogu prevoziti našim vozilima, da unibusevi mogu da se u našim unibusevima mogu smestiti i do 300 putnika, tako da uskoro možete očekivati razne novine. Prvi unikar je dizajniran, testiran i spreman za put u Šarjah, za nastavak testova u tropskim uslovima, jer se za 2-3 mjeseca, kao što sam rekao, završavaju trase u Šarjahu. Ovaj prevoz o kome pričamo, koji će se raditi u Šarjahu, što se tiče kontejnerskog prevoza, nije mogao biti prikazan u Belorusiji, jer je tamo staza pravljena za mnogo manja i mnogo lakša vozila. I kompletno ništa u samom ekoparku u Belorusiji nije dizajnirano za tako velika opterećenja. Prva faza u Šarjahu sa fleksibilnom infrastrukturom koja uključuje inženjerske mreže, linije i stanice. Naravno tu je i prvu drvenu kuću u Arapskim Emiratima. To znači da se od vladara tražila posebna dozvola, to je dopuštenje za izgradnju drvene kuće, jer zakoni u Ujedinjenim Arapskim Emiratima zabranjuju gradnju drvene kuće i drvenih kuća uopšte. Tamo će Skyway imati svoje sedište. Testiranje će se završiti izgradnje će se završiti za neka 2 mjeseca. Treba da znamo da se tamo ne gradi samo jednostavna linija. Gradi se celokupna infrastruktura, da ne kažem mali grad. Tada kada investitor dođe u tako reći ekopark, to jest inovacioni centar, moći sebi da kupi katu, da uđe u vozilo i da ode od jedne stanice do drugu i da sedne u drugo vozilo i da se vrati. Tu je Skyway morao da izravna celi teren, moralo je da se dopremi nekoliko hiljada kubika peska, jer se u nekim segmentima kopalo je do 20-30 metara dubine i nije se našla adekvatna podloga za temelje. Iz tog razloga su neki radovi malo klizali.
Stvorit će se međunarodni Skyway centar za međunarodna putovanja brzinom od 500 km na sat, a u vakuum tunelima te brzine mogu biti i do 1000 km. Sa tim radovima Skyway će započeti na jesen, jer je postupak dodele zemljišta trajao gotovo godinu dana. A iznos ulaganja će biti nekdo oko milijardu dolara. Gradski prevoz putnika i tereta u sličnom slučaju, kako ga testiramo, znači mora se testirati u svim klimatskim uslovima, pogotovo u njihovim, jer ako nema adekvatnih testova, neće biti narudžbi. To prije godinu dana se nije znalo da je to neizrečeni uslov za dobijanje takvih narudžbi. Ali budući da se naš projekat preselio na istok i u tropska područja, sada imamo zahteve za novim prevozom, novim vrstama modela prevoza i došli smo do ove prekrasne države, to jest koja je otvorila vrata samom Skywayu. Sledeći korak, sledeći veliki korak, kada 2020. godine odete na International Expo u Dubaju, moći ćete videti izložbu prilikom potpisivanja ugovora za nekih 50 milijardi dolara ili možda i više. To znači da će do tada biti u potpunosti biti spreman, imaće proizvodne pogone za serijsku proizvodnju željezničkih vozila, elemenata i svih ostalih delova, i to ne samo u Belorusiji, nego i drugim zemljama. Imaćemo sertifikaciju transportnih infrastrukturalnih kompleksa, kako na severnoj regiji, tako i u tropskim područjima. To su reči Anatolija Unickog, koji je sve ove informacije rekao u svom izlaganju. Što se tiče same konferencije posle Ekofesta, opet mogu da kažem da je bio na nekom visokom, možda mnogo, mnogo, jednom visokom nivou, što bi se reklo da je jedna ozbiljna kompanija održava jednu konferenciju. Kvalitet usluga je bio na nivou. Bilo je interesantno upoznati ljude sličnih razmišljanja iz drugih zemalja koji su već možda mnogo duže vremena u poslu nego mi ili neki su možda tek ušli u posao i postali investitori. Dosta primljenost domaćina je bila na nivou, ali bez nekih ekstremnih najava tada. Bilo je vrlo interesantno tih par sati provesti i da ne kažem opustiti se bez obzira što smo očekivali velike informacije. Ovdje možete da vidite iz koliko zemalja je ljudi bilo. Naravno sam Skyway radi u svih 15 faza razvoja. Dolaze veliki investitori koji pokušavaju da pregovaraju kako bi otkupili određene preostale deonice i postali suvlasnici. Mimo toga se čeka završetak Šarjaha, to je jedan korak da bi se, kad se to završi, onda kreću ciljani projekti, to su reči Anatolija Junickog. Do tada se striktno koncentrišu na gradnju u Šarjahu, a to se očekuje da će se završiti za neka 2-3 mjeseca, kao što sam očekao. Ali sa jeseni opet kreću dešavanja, možemo očekivati razne iznenađenja, kako od samog Skywaya, tako i od Skyway Capitala. Pa da vas malo ostavim i u iščekivanju do kraja jeseni, očekivana je promjena faze. Datum u koju fazu će se preći, o tome će biti uskoro reći. Skyway Capital sprema dosta iznenađenja, o čemu ćete isto uskoro čuti. Naravno i naši lideri kreću na svoju turneju uskoro, sa održavanjem svojih offline otvorenih večeri, gde vas očekujemo srdačno i oni vas očekuju sa novim informacijama. Dođite, družite se sa nama, uzmite informacije koje su vam potrebne. Nemojte zaboraviti da pratite na Facebooku. Uskoro će biti reći o linearnim gradovima što se tiče gradnje u Abu Dhabiju. A sam inovacijni centar će doneti mnogo više stvari
nego što očekujemo, bez obzira što se sada čini da je neka stagnacija, ali iza zavese se radi maksimalno koliko je god to moguće. Kao što rekao, pratite nas na Facebooku, webinarima ponedeljkom. Nekad vam damo više informacija, nekad manje. Pratite nas na otvorenim info večerima, gradimo kompaniju zajedno, informišimo ljude dok još ima mesta za male investitore, jer je ostalo još jako malo vremena. Razmislite da li ste sebi kupili dovoljno udela sada još u ovoj 13. fazi, jer i dalje fantastična mogućnost. Paketi su naravno ostali isti. Od dečijih paketa od $585 do studentskog paketa od 1000 dolara i naravno velikih paketa od 5, 10, 25 i 50 hiljada dolara. Čisto se prisetite malo šta je ono što imamo, šta je ono što možemo da ponudimo ljudima. Jer ja sam na samoj konferenciji, sam EcoFesto video jako mnogo ljudi koji su tek par meseci upoznali kompaniju i toliko su oduševljeni samim predstavljanjem kompanije da žele da kupuju pakete u velikim količinama. Isto tako i delegacije samog Vijetnama koji radi enormnom brzinom. Mislim da je vreme da investiramo sada, jer uskoro ova mogućnost više neće biti pružena nama, pogotovo ne za ovoliko para. Znači, trenutno imamo mogućnost kupiti jedan udeo za samo 3 dolarska centa, a bez da nam može doneti 1 dolar po deonici, ili možda i mnogo više. Samo zamislite koliko je kompanija krenulo iz garaže i gde su do sada stigle. Pogledamo samo malo Google, Apple, neki su krenuli sa 10, neki sa 8, neki sa 100 dolara, a neki imaju vrednosti nakon 5, 8, 10 godina višestruku svoju vrednost nego što su tada investitori ulagali. To je ona mogućnost koju imamo mi sada u ovom momentu. Ono što bih želeo da vam pokažem još jedan detalj, pustit ću vam jedan kratak video na kraju da vidite kako automatski funkcionišu naša vozila. To ću vam prikazati Anatolij Dunitski, ako još niste gledali taj video. Ne bih dugo da vas zadržavam jer konkretnih informacija previše nema, ali će uskoro biti, tako da od sredine septembra meseca, to je sa 9. meseca pa nadalje, očekujemo mnogo novih informacija. Leto nam je prošlo, krećemo u nove radne pobede. Drago mi da ste bili ovde, odvojili vreme za sebe. Drago mi da pratite razvoj svoje investicije. Želim vam prijatno veče i laku noć, a pre toga vam preporučujem da pogledate ovaj kratak video da vidite gde u suštini ide naš projekat i kako naša vozila funkcionišu, kako će tek funkcionisati i kako razmišljaju sami za sebe, kako je to isprogramirano. У меня появилась собачка по названию Unibus. Она запрограммирована, чтобы двигаться со мной на расстоянии там 10-20 метров. То есть не отпускать меня на большее расстояние и не, чтобы я не мог приблизиться. Но эту программу можно менять. Там, можно 100 метров или там, 500 или 10 метров, неважно. Это мы тестируем сейчас интеллект на машины и способность интеллекта распознавать образ человека, безопасность которого надо обеспечить. Потому что может случайно человек выйти, если на уровне земли, допустим, на дорогу, и машина может его сбить. И неожиданно препятствие появится. Опять же, в виде человека или животного. Поэтому вот я сейчас и продемонстрирую работу этой собачки. Пойдем за мной. Давай. Видите, я ускорил, она ускорилась, я замедляюсь, машина замедлила свой ход, я остановился,
Она остановилась. Я могу не поворачивать, пойти назад. То есть она видит меня. И это очень сложно определить, потому что очень много помех. Каждая травинка, каждый цветок, лента, столб, опора, путь, деревья, облака. Это все помехи. И это мы с детства несколько лет учимся распознавать предметы. Понимать, где стол, где стул, где там собака, кошка, человек, мама, папа. И это обучение проходит достаточно, ну, большой период времени. И там очень сложные программы, чтобы уметь распознавать образы. Так вот здесь на фоне помех техническому зрению и искусственному интеллекту очень сложно вычленить из помех, на самом деле, ну, человека. И потом можно будет показать на экране то, что видит машина. Там сплошные помехи, и где-то там вот эта точка – это человек. И видите, машина это отрабатывает. Не удается обмануть, а? Я потихонечку, давай. Понимает? Я могу спрятаться со столбом. Это очень сложно человека выделить на вот таком, на такой помехе, как столб, опора. И, допустим, на ее фоне я пойду к машине. Реагирует. Так, я могу спрятаться за помеху, за тот же столб. И, допустим, неожиданно появится. Она реагирует. И вот мы здесь впереди, можно сказать, планеты всей. Ну, в этой части. Конечно, не во всем интеллекте искусственном, не во всех программах управления. Но мы и в основном будем впереди планеты всей. Мы знаем, что мы делаем. Мы знаем, зачем мы делаем. Мы делаем самый безопасный транспорт, самый экологически чистый, самый эффективный, самый доступный и по цене самый доступный там по проезду и с точки зрения логистики. Транспорт будет рядом с человеком и он будет безопасен для человека. Строй Skyway, спасай планету!